Zdravo društvo, dobrodošli na FSKPZ kanal i evo kao i kod PS4 i za Xbox ćemo da uradimo malu šetnju kroz dashboard, do duše ovo će biti u odvojenom... šta je preview dashboard? Prekinuli su nas, ovo će biti u odvojenom klipu. Hajde vidimo, rekli su da će biti neki update. A, neki preview. Ok, pridružio sam se nekom Xbox preview dashboard programu. Rekli su da će raditi neki update dashboarda i moje mišljenje je da treba da ga urade, pošto je malo konfuzan, odnosno previše stvari ima na tom nekom, ajde da kažem, osnovnom ekranu, u osnovnom delu dashboarda. Moje lično mišljenje je da je PS4 dashboard mnogo bolje organizovan. Možda to ima i sad malo onoga da treba da se naviknete, da treba da prođe neko vreme, ali u principu nema ja sad šta sad tu da se navikavam. Prosto to je dashboard, on je takav pa je takav i trajeće do momenta dok ga nešto ne upgradeuje, dok ga ne promene. I opet kažem, nekako mi je jednostavniji na PS4 i neke stvari brže obavljam. Međutim, naravno da mi to nije sad najglavnije u čitavoj ovoj priči. Ovo je neki, kao što vidite, liči mnogo na Windows 8.1. Ne znam kakav je dashboard na Windowsu 10, ali mi je druga rekao da će ka tome ići, znači će verovatno Microsoft želi da uniformiše sve platforme, znači i Windows i Xbox i taj njihov live service. Ono što mi se dopada je što recimo na Windowsu 8.1 sada dobijam poruke kad mi neko pošalje poruku na Xbox. Dakle, ovo je bukvalno ovaj deo, ovih par ikonica, to je bukvalno kao Windows. Ovo je neki osnovni ekran koji dobijate čim se logujete. Znači, tu je ono što ste poslednje radili. Vaše igre i aplikacije. Tu vidite i ako nešto skidate. Da vidimo samo... Ok, avatar, achievementi. Sad se i ja malo prisećam svega. Aha. Da. Vidite, recimo Dark Souls sam igrao na Windowsu, međutim, pošto je sve to objedinjeno u taj live, onda mi ovde ispadaju achievementi na Xboxu. Avatar, game, DVR. Ovo je za snimanje. Show my captures. Ajde vidimo. Da li sam nešto snimao? Mislim da jesam. You most recently liked captures will show up here. Ovo je neki video. A da, ovo je Sunset Overdrive. Okej. Znači, opet još jednom, ovo je ovaj neki osnovni video, home. Kao što vidite tamo na vrhu ekrana. Ovo je deo gde su vaši friendovi, njihove aktivnosti, da li je u toku neki party kome možete da se pridružite ili nije, da li imate poruke ili nemate, šta najčešće igraju vaši prijatelji u ovom srednjem redu. I ovo je neki leaderboard za ove geove, odnosno poene, odnosno za achievemente.
Ja baš ne blistam nešto, ali ne igram puno sada. Ovaj deo je... Šta je novo generalno? I od filmova i od igara Fable Legends. Okej. Star Wars. Znači, generalno, šta ima novo, recimo, na storu? Šta je ono što vas je, što je eventualno interesantno? I ovo je Store Halo 5 Guardian. Witcher 3. Game of Thrones. Pre-order Black Ops 2. Odnosno 3, pardon. Now. E sad vidite, stoji mi od Game DVR-a, ono što smo malo pregledali, stoji mi sa desne strane i ja sad recimo ne znam kako to da isključim. Apsolutno mi nije jasno i ne znam što mi sad recimo to stoji. A ja sam recimo u storu. Tour de France, Payday 2, Lego. Minecraft, Neverwinter. Da, generalno, store sa igrama, muzikom, filmovima i tako dalje i tako dalje. Ima tu i nekih besplatnih aplikacija, ja sam već skinuo Skype. A ne znam, ima tu nešto za MTV, NBA, Netflix, Twitch i tako dalje i tako dalje, znači gomila nekih stvari. Ja još ništa nisam počeo da snimam s Xboxa zato što ovih dana sam više fokusiran na PC i ne znam kako da rešim problem party chata koji je malko koji je malko komplikovaniji na Xboxu nego na PS4. Tačnije, na Xboxu ne postoji opcija da prebacite party chat na speakers, odnosno da on se drugari čuju na TV-u. Osim toga, Xbox uopšte ne prihvata nikakve druge mikrofone osim oficijalnog mikrofona. Znači, ne mogu kao u Sonyu da ubacim USB mikrofon i da njega koristim za komunikaciju, tako da vidjet ćemo kako ćemo to raditi. Ovako, za neke klasične walkthrough-ove gde ja igram i zajedno se zezamo i družimo, to okej. Okay. To mogu standardno da radim kao i na PS4-ci, ali za neki co-op to za sada jedino mi je rešenje da pričamo preko Skype-a na PC-u, a naravno ne mogu očekivati od svakog drugara da ima pored sebe PC sa Skype-om i da nosi dvoje slušalica u tom slučaju, tako da vidjet ćemo šta ćemo napraviti. Uglavnom, kao što rekoh, ovo vam je taj neki dashboard za Xbox One. Biće update-ovan. Tako mi je rekao drugar i mislim i da treba da bude updateovan, pošto je poprilično zbrka, frka, trka, sve je šareno i onako nekako mi, sve mi negde odvraća pažnju, nigde mi pogled nije fokusiran. Previše ima jako tih kvadrata, pravougaonika, malo mi je to sve zbuđeno. Ali dobro, to je nešto što se vremenom unapređuje, kao što je bilo i sa starijim konzolama. Vremenom su se ti dashboardovi unapređivali i postajali bolji i brži. Eto, ovo je bio jedan mali kratak klipić šetnja kroz Xbox One dashboard. Vi naravno ostanite na FSKPZ kanalu, jer ko zna šta nam sledeće stiže. Počeo je i Gears of War Ultimate Edition beta, to je samo multiplayer. Možda možemo i to nešto snimiti, vidjet ćemo. Kako sada stvari stoje, fokusirani smo na Bloodborne i blizu smo kraja njega da završimo, onda ćemo verovatno početi nešto novo i polako početi sa Witcherom. Stay cool, drugari,
i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Arrivederci.